Zašto mu postoji ovde uopšte? Inače da, ovo lik je otprilike treba da pobedite. Da je ovaj Deathwing. Ja mislim da je ove veličina, možda je malo veći. Kako može daš veći od ovog pravi. Hvala mi, Deathwingi! Ne mogu se gdje si? Kako se vidi od van rudnika? Zanima me kako se vidi od van rudnika. Sad ga ne vidiš. Okej, idem napolje. Vidim ga. He's majestic as fuck. Zašto me ono voliko voli? Teleportovat ću se sa Hearthstone-om. Pratite! Da se ide ka tebi.
Ušao je u planinu. Neki sad kad bi izroni iz... Oh my god, evo ga. Ako? Oh my god, plaši mi njegova glava. Ok, pa nema svrhe igrati ovo više. Ja, znači mi je skakanje isplanirava kako leti Majestic as fuck ka mene. Sad stoji u uglu dole.